Dobro jutro i ne znam ko ovo treba da čuje, ali nemojte se bojati da izgubite ljude. Pustite ih. I one koji su najduže, malo kraće i malo duže. Jer ako vas ne zovu, ne pitaju kako ste i ne vide vaše promjene na ličnom razvoju, ne trebate ih moliti niti zadržavati. Jer ono što je kvalitetno, ono će ostati. Zašto postoji strah da izgubimo ljude koje volimo i u našem nekom najbližem okruženju, da krenemo na put ličnog razvoja. Lični razvoj je vaš lični, koji čini dobro vama, a ne šteti drugima oko vas. Na tom putu nemate razumevanje zato što ima jedna reč koja se zove prošlost, gdje ste izgradili jedan svakodnevni život u navikama, reakciji i delovanju i ljudi su navikli. Kada sam unosila promjene u ličnom razvoju, u ovom svom telesnom vežbanju, ishrani šta unosim, tada nisam očekivala da će svi vežbati, niti se svi hraniti isto. Ko je da je to fleksibilno i ne šteti drugima, a donosi meni pozitivnu promjenu. Kada sam unosila ishranu koja je želeo proboje, a ja sam nastavila da spremam njima ono što ne žele i sebi ono što je dobro za mene. Kasnije su se pridružili. Kada sam radila na duhovnom razvoju, pročitala sam preko 5000 knjiga, preko 200 duhovnih edukacija. Ljudi, više sam razumela da ne počinjemo svi iz iste pozicije da se razvijemo. Pričala sam, ali nisam vršila pritisak. Ko je želeo, vratio se po još savjeta. Ostaje onaj monetarni deo gdje uopšte nisam imala fleksibilnost da ih razumem, jer oni ne polaze iz iste pozicije, nisu stvarali, nisu pravili, nisu ništa drugima ostavili. Sam znala da to čini dobro njima, jedino ne postoji trenutak u kome su oni to uvidjeli. Želim da vam kažem da ako ste prestali da pušite, nemojte pričati svima kako je to zdravo, već radite to zbog sebe i objasnite ljudima kako ste to. Ja vas pozdravljam i posle ću da ispričam onom najvećem strahu majke koja misli da će da izgubi decu kada dolaze nove promjene. Vidimo se posle i zapamtite ono što vas vrednuje i ono što vas ceni u vašem putu, to će ostati. Ono što ne, ono samo protočno i vremenski ograničeno. Jedan od glavnih strahova balkanskog postulata je da majka pusti svoju decu da grade svoje živote. Da ih voli na daljinu, da bude tiha snaga, podrška, ali ne za svaki nemir, ne za svaki lični doživljaj. Jer u moje vreme je bila jedna stara izreka: do mora sa majkom, od mora sa partnerom. Kao što smo mi nekada gradili te odnose, imali tihe nesporazume i rešavali, tako i oni rešavaju svoje nemire i grade svoje odnose. Jer mi smo hodali njihovim cipelama, oni našima nisu. Biti iskren, reći detetu šta mislite, to uvek stoji, jer svi mi volimo iskrena mišljenja. Biti tu za svaki nemir, dete onda ne može da pravi svoj izbor. Čak i ako je on pogrešan, on je dobar jer iz toga će nešto naučiti. Što bih ja rekla, u tom trenutku kada ulaze partneri u njihov život, mi treba da idemo u penziju, a ako se nešto desi, mi smo tu da ih uvek prigrlimo. Jer uvek je majka najbitnija uloga životu svakog deteta. Ali ne više kao glavna rola kada preuzimaju drugi u njihov život, jer sa njima će do kraja života, ako je sreće, biti. Želim da vam kažem, nemojte se bojati, deca vas neće napustiti, samo vaše mišljenje više nije prioritetno, nisu to više mala deca, šta smo ih naučili, pustite ih da ispravljaju svoje greške sami.
I poruka za ceo današnji dan je: nemojte imati nikakav strah, jer lični razvoj je konstantni rad. Nije da smo jednom uradili i više ništa ne moramo. U svakom danu preispitujemo sebe i svoje greške pokušavamo da ispravimo, ne tuđe. Veliki pozdrav, želim vam baš onako mnogo lep dan ovde, ja ću ga iskoristiti i sutra sa nekom novom energijom i nekom novom temom. Pozdrav.